gdje ste ljudi, danas sam za vas našao jako zanimljiv i poučan video. Zove se hvala za 5 subscribera. Zaista ne znam šta da očekujem iz ovoga, bit će jako poučno i iskusno očigledno. I mislim da možemo da gledamo zajedno, zato uživajte. Svima za 5 subova, 87 pregleda. Još od početka ovog klipa vidimo da je snimljen sa velikim kvalitetom uz pomoći tostera iz verovatno kamenog doba, zato što ne znam, nikada nisam vidio ovakav kvalitet. Zaista je iskusno. Aha, da, ja vas ne zezam. Aha, da. Ja zaista, bez ikakve zabanci, mislim da je ovo dete jako bolesno. Bolesno, očigledno. Mislim da ću posle gledanja ovog videa da skočim sa billboarda nekog. Ajde nastavimo dalje. Ja rimujem, ja štimujem, ja rima, ona štima rima. Dobro, samo ti rimuj, ali pazi da ti ne ispadne glava. Samo brinem se za tebe, brate. Ti si nada naše generacije, očigledno. Štima, rima i štima i rima te štima, da. To je sad, normalno, što su se ime? Majke mi nije. Ne si imaš ti budalo nego ja. Majke ti, pazite se ovo, braćo, ako ga sretite na ulici, bit će zajebano. A dobro je. I pozdrav svima ljudi, ja sam Matko Dolgani. Evo nas u novom videu i samo želim da vam se zahvalim za 5 subova što možete vidjeti sada u naslovu videa. Hvala za 5 suba. Dobro, ajde, smiri se, ne moraš da se dereš, shvatili smo da je to 5 suba. Iako su ti najvjerovatnije to subscribe-ovali, to je mama koja radi negdje u fabriku za brašno tamo. Tvoj tata, baba, deda i brat, koji usput živi kod tebe kući na sprat. I, brate, stvarno je iskusno, ne znam šta ti kažem. I 87 pregleda. Znači, samo to od ovog videa, nemam više ništa drugo za reći i... Znači, nemaš više ništa drugo za reći, ja? Da. Pozdravi tvoj nasmiš. I to je to, vidimo se u sljedećem. I ostavite like, share i sub. I vidimo se u sljedećem videu. Ajde, molim te, taman sam stigao do kraja videa i ti puštaš ove nepotrebne gase. Ajde, brate, idi. Ljudi, nadam se da ste uživali ovaj masteriozni video, stvarno kvalitet najboljeg tostera ikada, koji je usput pun sa brašnom, ali dobro, nema veze. Nadam se da ste uživali u ovakvom videu, uopšte u ovakvom stilu videa, iako jeste, svaka vam čast, i još nešto. Ako jeste, ostavite like, mislim, nemojte da ga ostavite, nego stisnite ono dugme tamo sa palcima gore, ne razumete. Ako ste u dobrom raspoloženju, možete i sub. Ako imate neke drugare koji mislite da su zainteresovani za ovakav tip videa da ga gledaju, onda bi mogli da im pokažete ovo ili da im šerujete to i ostanite iskusni i vidimo se u sljedećem videu.